Verbalni sukobi se podrazumevaju kada je reč o onome što bi trebalo da bude dijalog vlasti i opozicije, ali fizički obračuni obeležili su ovu nedelju. Od pesničenja do gurkanja. Upravo tako izgledaju susreti demonstranata na Starom Savskom mostu i onih koji su i tokom prošle nedelje, tokom akcije Zastani Srbija, pokušavali da se predstave kao besni građani. Sve su indicije, a ima i potvrda da nisu samo građani, a besni svakako jesu. O ovoj nedelji razgovaramo sa politikologom Dušanom Milenkovićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. I evo, hajde, odmah da se pozabavimo ovom nedeljom koja je počela 68 tačaka dnevnog reda. Sad smo čuli od Jugoslava koliko je u sredu usvojeno. Sve se završilo tučom. Tuča se... Ili je počelo tučom. I počelo i završilo. A kako je nedelja odmicala, fizički sukobi su se preneli na skupštinu grada, do Dušana Ivice, ali i na male gradove u Srbiji. Dok se to na ulicama među demonstrantima dešava stalno i konstantno. Pa me zanima, kome zapravo ovo ide u prilog? Pa dobro, uvek ide u prilog. Ako se ne raspravlja o bilo kojoj tački, ako se sednica završi na način na koji se završila, ide u prilog vlasti. Mada ja mislim da to što ide u prilog vlasti ne znači da su ni oni najsrećniji sa ovim ishodom. Jedan od mojih teza vezano za ovakav završetak sednice, to je faktički mi nismo imali sednicu, mi smo imali jedan apsolutno protočni bojler gde se otvorila sednica, usvojene su sve tačke dnevnog reda i zatvorena sednica. Ja mislim da su oni ispustili jednu priliku da sva ova tenzija ako postoji u društvu na ulicama, kao što ste rekli, već nekoliko nedelja od one tragedije od 1. novembra, da malo pokušaju da spuste tu tenziju. Bilo bi u parlamentu žestoko, opozicija se spremila na tako nešto i ne kažem da bi to bilo lagano, ali na neki način za društvo bi to bilo ispuštanje neke tenzije kroz parlament gde bi možda na ulici bilo manje sukoba, barem u tih nedelju dve koliko bi se raspravljalo u Skupštini. Tako da to što ide u prilog vlasti ne znači da je ovo idealna situacija za njih. A kako vidite, Dušane, to sam teo da spitam, kako vidite odluku opozicije da bojkotuje ovaj rad parlamenta? Nekako kad god donesu takvu odluku, mišljenja su podeljena. Postoje oni koji smatraju da su glasove svojih birača dobili da bi govorili u Skupštini. Skupština služi pre svega da se u njoj govori, da bi zastupali te druge stavove, stavove svojih glasača, nezavisno od toga u kakvoj atmosferi i u kakvim okolnostima bi to trebalo da se dogodi. Ovako, evo, ovako došli smo dotle da je, kao što ste sami rekli, bez reči usvojen i budžet i preko odluke u vezi sa preko 50 tačaka dnevnog reda. Da. Bilo je vrlo važnih odluka. Rekao bih da je, da budemo precizniji, ja bih rekao da je opozicija bojkotovala glasanje, dan za glasanje, gde se nije pojavila. Oni se jesu pojavili na početku sednice i onda se desio taj incident, što je blago reći incident, ozbiljan sukob, jeli? Neviđen do sada, to jes, videli smo i razne koškanja, razne i u prethodnom periodu, ali ovo je baš onako pretilo da eskalira i onda je vlast odlučila faktički da ukine raspravu. Znači, vi ste na uvodu rekli rasprave nije ni bilo. Oni su odlučili da ukinu raspravu, tako da nisu ni dali mogućnost opoziciji da učestvuje u toj raspravi i onda je opozicija posledično odlučila da bojkotuje dan za glasanje jer su proglasili svi redom iz opozicije, iako na različite načine ili različite komunikacije, odlučili su da oni su to proglasili nelegalnom skupštinom potpuno, što jeste negde onda, ako to smatrate kao nelegalnom skupštinom, onda i ne možete dolaziti na dan za glasanje da uopšte učestvujete u danu za glasanje. Tako da je to jedna stvar. Nije to bojkot parlamenta kakav smo imali prilike da vidimo 2020. godine, koje traje oko, na primer, 16 ili 18 meseci. Nije to bojkot tog tipa. Da, koje su posledice ovoga? Izvini, Đorđe, samo mogla je opozicija da se vrati u jednom trenutku u ponedeljak, bez obzira na osnovu... Bila je u ponedeljak tu, kako sam ja pratio, bila je tu u ponedeljak, dok su oni i izražavali su svoje manifestacije kroz različite izvučne... Govorimo o nastavku. Da, da, da. O nastavku sednice. Ali koliko sam ja razumeo, i to je sad ja baratan listu ne sa potpunim informacijama, taj kolegijum koji je bio najavljen se nije ni održao. Iako se održao... Jeste li su bili samo šefovi poslaničkih grupa vladajuće koalicije? Tako je, tako je. Što znači da ne postoji faktički uslov da se ta sednica nastavi. I to je bila odluka vlasti da oni to nastave na taj način. Tako da imali smo takav ishod. Ne, mene zanima kao laika i kao građanina, koje su posledice po nas što se to tako završilo? Ono što Jugoslav rekao u uvodu, mi nemamo nikakvu informaciju
oko toga šta je od veoma važnih stvari usvojeno na ovoj sednici. 58 tačaka se pominje. Nisu sve tačke jednako važne, ali imamo dosta i izmene krivičnog zakona. Imamo budžet kao najvažniji zakon koji se donosi. Imali bismo prilike barem da čujemo, ako u najmanjem ruku kroz napade je li opozicija, ali bi opozicija očekivano napadala neka zakonska rešenja, budžet i još neka zakonska rešenja, ali imali smo možda prilike od vladajućih stranaka, to jest ljudi koji će izvršavati taj budžet, da nam objasne i zašto je takav budžet i zašto su neke takve izmene zakona i tako dalje. Mi to nećemo čuti. Mi realno to nećemo čuti. Mi možda budemo saznali kakve su posledice kada budu dolazili jeli, izvršavanje budžeta i kada se ti zakoni budu počeli da se sprovode, ali da mi čujemo o tome, mi vjerojatno nećemo imati prilike u narodnom periodu. Je li ovo prvi put u istoriji da je budžet usvojen bez ikakve rasprave? Ja koliko znam prvi put. U istoriji slušao sam baš i kolegu mog Pavla Dimitrijevića Srte koji se baš bavi parlamentom i on je to potvrdio, tako se pozivim na njega i koliko ja znam, ovo je prvi put u istoriji što je zaista, da kažemo, bez presedana. A kakav je vaš utisak što SSP i Novi DSS nisu glasali za predlog da se odgovornost za nastrešnicu stavi na dnevni red? To sam čuo isto u medijima i ta parlamentarna opozicija, oni su pokazali da oni ne nastupaju zajedno. Oni su imali nekoliko nastupa u poslednje vreme zajedno. Međutim, od kraja izbornog procesa, od januara, februara 2024. godine, oni nastupaju različito. Ovde je očigledno da postoje usponi i padovi ili da kažemo pojavno ponekad nastupaju zajedno, nekada i ne. Imali smo priliku i sa, kada su podnosili zahtev za smenu, za izglasavanje nepoverenja gospodinu Vučeviću, mi smo imali da je, na primjer, 70 poslanika to potpisalo, pa je onda Novi DSS naknadno došao i to podržao. Imamo neke različite amplitude u toj njihovoj komunikaciji. Da li je to nedostatak komunikacije? Da li je to nedostatak efikasnog donošenja odluka? Čemu bi ja bliže... A da li je to možda ono što kola na društvenim mrežama, izvinite što vas prekidam, i što je neki utisak, generalno, moramo i to da uzmemo u obzir, da vlast na izvestan način kontroliše opoziciju, pa smo čak imali celog tog dana, ja se sad vraćam na ponedeljak, teze da je to sve iscenirano. Imate li takve? Da, čuo sam i takve priče. Ja nemam takvu informaciju, naravno. Informaciju nemam, da. A što se tiče utiska, mi imamo te priče stalno o tome da vlast režira. Šta god se desi, vlast nešto režira. I sad to je, ja mislim, preuveličavanje moći i sposobnosti ovog režima, pogotovo kad imamo u vidu koliko oni grešaka prave na dnevnom nivou. Mi od 1. novembra imamo tu tragediju koja je direktna posledica njihovih činjenja i nečinjenja. I onda imamo niz veoma loših poteza vlasti. I mi sad, ako imamo to u kontekst, onda mi je malo teško da poverujem da jedno što uspešno rade, a to je da upravljaju opozicijom ili delom opozicije. Ali vi ste imali ovu izjavu ovog čoveka Bačulova, poslanika iz Novog Sada, da informacije cure iz opozicije i da on predlaže novi vid borbe i novu organizaciju. Ja verujem da opozicija... Tu postoje podeljenje mišljenja. Ja nisam zastupnik te teze, nego samo hajde da pokrivam sve aspekte. Ja mogu kažem. Ne, oni govori još jednom drugom modelu saznavanja, a to je prisluškivanje, jel nelegalno? To je sad... Druga stvar je prisluškivanje, nelegalno, ali ja verujem da informacije cure. Pazite, mislim, ti sastanci opozicije, tu može da bude, na primjer, evo za protest u Novom Sadu, sigurno preko 15 ljudi, sigurno. Teško je sačuvati informaciju, ali onda uzmete i drugu stvar, pa cure informacije iz SNS-a. I to cure stalno. I ne samo, to ne kažem samo ja, to kažu ljudi iz SNS-a da cure informacije iz SNS-a. Znači, te neke informacije je teško sačuvati. I to što je pričao gospodin Bačulo, ja sam slušao, mislite, nakon što je izašao iz pritvora, što je dao izjavu, znate kako, opozicija mora da se bori sa tim. I mora da bude spremna da će neke informacije da procure. Sad, na koji način. Znači, to moraju da je uzmu kao datost. Da. Ne znam koliko ste pažljivo pratili juče glasanje. Bila je jedna situacija koja meni se čini jako paradigmatična i jako ilustrativna i simbolična za ovu vrstu glasanja. To je bio jedan moment groteske, ako tako metaforično mogu da kažem. Naime, poslanici vladajuće koalicije su mehanički dizali ruke, izglasavali sve što je bilo na dnevnom redu. Predsedavajuća je čitala član po član. Neki su glasali i prema što bi eksplikacija
člana za koji se glasalo bila završena i u jednom trenutku prešlo se na predlog Narodnog pokreta Srbije. Opozicijne stranke. Koji je naravno opoziciona partija i svi poslanici vladajuće koalicije su glasali za taj predlog. Ja sam uočio taj moment, pa je predsedavajuća shvatila šta se događa. Onda nije rekla završeno je glasanje, nego je dala vremena da poslanicima da shvate šta se u stvari događa. I onda su počela se gase ona zelena svetla i onda kad je bilo sigurno da je broj zelenih svetala pao negde na 60-70, onda je rekla glasanje je završeno. Predlog nije usvojen, šteta što predlagač nije bio u parlamentu, možda bi imao bolje šanse. Kako ono deluje ta? Šta vam govorite? Mislim, nije prvi put da se takve stvari dešavaju. Ne, nije, ali ovo je toliko očigledno bilo juče. Da, to je očigledno i to se dešavalo često, pogotovo i sa kvorumima. Ako ste malo detaljnije pratili Skupštinu ranije, nemaju uvek oni kvorum odmah. I onda oni krenu, onda kad shvate nemaju kvorum, onda tako... Uspavaju se. Da, naprasno prekinu, pa onda jure ih po hodnicima da ih dovuku i tako dalje. To jeste groteksno, ovo što ste rekli. Ali, nažalost, nije prvi put da se dešava i verujem da će se takve stvari dešavati dok god Skupština postoji samo kao jedan automat vlasti koji služi, je li da dođu i da pritisnu neko dugme kojim se kaže. Hajde sad da se prebacimo na ulicu. Vrlo se ustalila sintagma poslednjih nedelja građanski rat ili varijacija na temu bratoubilački rat. I sada mi imamo te besne građane, počeo od prošlog petka kada je bilo 15 minuta Zastani Srbijo, ispred Fakulteta dramskih umetnosti koja obustavi rad. Znate što se dešavalo? Znate što se dešavalo u Takovskoj ispred zgrade RTS-a? I imali smo priliku da gledamo strašne scene sinoć na Starom Savskom mostu. Student Pavle Cicvarić kaže da je određeno lice vadilo nož, potezalo nož na njega. Obično besni građani koji jure u vrtić ne nose nož sa sobom. I sada, kako može da se iz redova vlasti optužuje za potencijalni bratoubilački rat, ukoliko u roku 24 sata na društvenim mrežama oni mahom utvrde identitete ljudi koji su besni građani i koji su obično ne samo članovi SNS-a, nego imaju i se nalaze na pozicijama javnih funkcija i tako dalje. Ja moram da vam kažem da ta priča oko građanskih sukoba i građanskog rata ne bih rekao da je potekla samo iz redova vlasti. Možda oni time žele u posljednje vreme da plaše ljude, šta može se desi, ali zaista način na koji se vlast ponaša u smislu reakcije na građanska nezadovoljstva, pa i na izlive isto besa od strane građana koje smo imali nakon tragedije, je takav da oni taj bes podgrevaju, to jest da oni pokušavaju da amplifikuju sve to što se dešava na ulicama, to jest da se približavaju mogućnosti tog sukoba. Tako da taj sukob nije predalek. I to zbog toga što ga potpaljuje vlast time što šalje svoje, jeli, batinaše ili svoje članove. Mi smo vidjeli da su to članovi, jeli, i funkcioneri. Pa juče smo imali smo svedočenje da je bio predsjednik opštine ili bivši predsjednik opštine. Tako, i to smo više, ja mislim, vidjeli više tih slučajeva gde ih oni šalju da oni faktički izazivaju sukobe ili da podgrevaju te sukobe na ulicama. U tom smislu, to što oni komuniciraju, ja ne mogu da kažem da oni to priželjkuju, ne kažem da, ne mislim da ovoj vlasti to odgovara, ali da oni faktički pokušavaju da podgreju situaciju do te mere da učine taj sukob realnim da bi što više uvukli strah među građane, strah od nestabilnosti, a znamo da taj strah od nestabilnosti je od najvećih strahova koje možda ima. Pa se onda deru na penzionere, ko ti plaća penziju? Da, to je stvarno, mislim, da. Katastrofa. To sam vidio i to je stvarno, mislim, katastrofa. Ja ne znam šta čovjeku možda govoriš na pitanje ko ti plaća penziju. Mislim, kakve sukobe to pravi čovjek koji se tako ponaša? Da li je za vas potpuno jasno da su ovi ljudi poslati? Da li sada možemo sa pravom da sumnjamo i u neke ranije događaje, poput onog vandalizma, huligana ispred gradske kuće u Novom Sadu? Vi imate sad dilemu da vlast, ovako da kažem, organizovano, spontano reaguje i šalje te ljude tamo gde su protesti oni koji ne misle kao vlast. Nikad nisam imao dilemu da vlast organizuje i to ne kažemo sad. Mi imamo čak i članove klana Veljka Belivuka snimljene pre 6 ili 7 godina, jeli, kako rade, imaju nasilne, jeli, ispade na protestima opozicije. Nije to ovo, ali ovde moramo da budemo malo precizniji, ja bih barem rekao. Ovde juče je bilo očigledno da je došlo od desetine ljudi organizovano
da se suprotstave jeli protestantima, fizički, ako je potrebno. Novi Sad, prvi protest u Novom Sadu, ako se vratimo na taj protest, ja verujem da je jedna grupa bila organizovana, ali također znam i od ljudi koji su bili tamo i verujem da su ljudi bili izrazito besni i voljni da se fizički obračunavaju sa vlasti, iako su bili sa strane protestanata. Znači, mi nemamo tu da svako ko je bio nasilan, da je došao organizovano strane vlasti. Imamo ljude koji su bili besni. I sad se to pomešalo. Zato je to razlika malo. To je mala razlika ili velika razlika. Ali u onim momentima kad to već traje, traje, kad su oni momci njih desetak sami pred tom gradskom kućom i kad su se građani lepo distancirali od njih, imate dva snimka, jedna žena kaže, ovo nismo mi. A onda sa strane gradske kuće gde je ono gradilište, par, sredovečan par, kaže, ovo nismo mi, ovo nije sad, ovo nisu građani, to morate da shvatite. Znači, napravila se određena distanca kada je to, bilo je besnih građana, ali kada je to već uzelo maha negde oko 11 sati, kad se vidjelo da on više ne zna šta da otkine, a policija je unutra i čuti, postala je jasna distinkcija između građana i između tih momaka. Ali imate i građane, imate građane koji nisu ti momci, koji su bili nasilni. Imate snimke. Imate snimke kako ih intervjušu. Znači, ja sam gledao različite snimke, ne samo sa nekih velikih televizija. Imate ove razne YouTube produkcije koje su išli među građane i intervjusovali. To su mladi ljudi, mahom, koji su bili veoma besni, koje su drugi zaustavljali ili neuspešno zaustavljali da napadaju ili da se obračunavaju sa tim ljudima, na primjer, ili da se obračunavaju sa prostorijama Srpske napredne stranke. Znate da je bilo tih razbijanja i tako dalje. Znači, imate ljude koji su također bili besni, mahom mladi ljudi, bar možda sam ja video, za koje ne možete da kažete da su SNS batinaši. Mi ne možemo da tvrdimo to a priori. A ovo što kažete gde se jasno vidi plan, jeli, plan koji postoji da se razbija gradska kuća, to je sada jedan deo protesta. Da li vam se čini, do sad nismo imali privođenja odbornika, nismo imali, barem se ja ne sjećam, mnogo krivičnih prijava protiv odbornika, da li vidite da se diže nivo represije policije i pravosuđa? Evo, iz Višeg suda u Beogradu danas smo dobili informaciju da će protiv pet osoba biti podnete krivične prijave. Po svemu sudeći, među njima su Marinika Tepić i Mila Popović, koje su narodne poslanice. Pa pre svega za sada policijska represija mi je vidljivija. Imali smo i taj zaista užasan slučaj prebijenja tog starog čoveka u Novom Sadu koji je završio na hitnoj operaciji. Ilija Krstić. Tako je, 74 godine ima čovek, što je, mislim, zaista dosta. I imali smo i neke druge policijske brutalnosti prema Savi Manojloviću. Ovde na Savskom mostu imali smo još i u Novom Sadu, ovde na protestima. Tako da mi policijska ta brutalnost je dosta izražena i ne samo to. Čini mi se da i reakcija vlasti, to je pre svega ministra Dačića, pokazuje kao da ne postoji ni jedno zrno žaljenja za tim i da neće ustuknuti ni za milimetar nazad i da će ta represija... Ali vam to apsurdno? Mislim, ovde se radi o krivičnom delu ometanja službenog lica u izvršenju službenog ponašanja, kako da će službenog opođenja. Pri tom uzoru jednog od tih dana policajac doslovno nosi. Da li to znači da je dovoljno samo da stanete pored policajca i onda može da padne krivična prijava za ometanje u službenim radnjama? Meni izgleda da su oni sve više spremni da u potpunosti da javno zloupotrebljavaju sve institucije ove zemlje bez da čak i masku stavljaju. A mislim da vam i to i parlament od juče govori. Jer oni su, znate kako, oni izglasavaju sve što žele i to nije sporno. Naprimjer, ja sam dajem primjer ono što je najvidljivije, što je poslednji. A oni su juče i tu raspravu potpuno izbjegli i bez bilo kakvih trenutno političkih posljedica to rade. Tako da mislim da sve više i pribjegavaju i u tom krivičnom smislu stvarima koje su ljudima veoma jasne da je zloupotreba institucija, ali očigledno neće da... Ali nikad nije dobro kad se dođe do studenta. To znamo iz 90. godina. Evo, Fakultet dramskih umetnosti. Pridružili su još prošlog petka mnogi fakulteti, ono kada je bila akcija Zastani Srbije i oni su stali. Ispred rektorata dan pre toga bio je Međunarodni dan studenta, kome je trebalo da prisustuje predsjednik Srbije. Pavle Cicović u ovoj emisiji rekao da su studenti unutra igrali kolo, čekajući predsjednika. Oni su bili ispred, nisu ih pustili, njega su priveli i nisu mogli nikako da se dogovore
zašto ga privode. Na kraju je to bilo kao da ga identifikuju. Pa me zanima, taj kada dođe do udara na studente, to nikada nije bio društveni trenutak koji može da prođe tako lako. Slažem se. I tu je ono što mi sada trebamo da vidimo kakva će biti reakcija tih studenta. Ovo što kažete, nije to dobar društveni trenutak. To je uvek nešto što talasa vlast ili talasa cijelo društvo, ako ćemo da budemo, da gledamo širu sliku. Za sada imamo dosta mladih ljudi angažovanih u ovim protestima. Ne nužno studenta, možda neke koji više nisu studenti ili koji nisu uopšte ni bili studenti, ali dosta mladih ljudi. Čekamo još uvek da se ceo taj studentski korpus pojavi na ulicama. Mislim da smo svakim danim sve bliže, ali ja nemam informacije iznutra, samo govorim kao posmatrač. To je jedan od 30 fakulteta Beogradskog univerziteta. Dakle, mi imamo od 30 državnih fakulteta na Beogradskom univerzitetu, FDU je jedan. Sad se najavljuje protest od sutra i u rektoratu. Tim pre je možda zanimljivo to što o čemu govorite. Pa da, meni za ponašanje celog univerziteta. Meni je to je meni stvar koju pokušavam da procenim bez da kažem da imam informacije iznutra od strane studenata, ali sve ide ka tome da se studentski but na neki način šire organizuje i da deluje onako mnogo jače. Jer ovo je bunt, kao što, da ponovim još jedan, ima dosta mladih ljudi i meni je to dosta interesantna stvar. Sve ovo vreme ima dosta mladih ljudi na ulicama. Znači, mladi ljudi su izašli na ulice. Stalno pričamo o tome da su mladi neaktivni, da ne učestvuju, da ne daju dovoljno za budućnost države i tako dalje. U tom smislu, u političkom smislu, mi sad stalno imamo dosta mladih ljudi na ulici. Ne nužno studenta. I meni deluje da to vodi ka tome i da se studentski taj korpus mnogo jače i šire organizuje u narednom periodu, počevši od ovoga što ste rekli, ova najavljena blokada. Da. Teo sam ovo da vas pitam, kako vidite uopšte taj nivo parlamentarizma? Je li ovo neki najgori nivo parlamentarizma koji smo imali? Možete ga uporediti sa 90-im. U ponedeljak kad se događali oni incidenti u Skupštini, jako sam se zainteresuo, pa sam malo gledao ove istorijske podatke o parlamentarizmu u ovim, kad kažem ovim prostorima, mislim na Srbiju. I sticam okolnosti, evo, na današnji dan, 28. novembra 1920. godine, taj podatak sam pronašao, bili su prvi parlamentarni izbori za Ustavotvornu skupštinu Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Tada je pobedila Demokratska stranka Ljube Davidovića. Imala je glas više, 93, a mislim da su 92 imali srpski radikali. I nekako kad vi čitate sad tu dokumentaciju i kad gledate kako su prošli ti izbori i kad vidite šta se posle toga događalo, kako je do određenog trenutka funkcionisao ipak taj parlament relativno normalno sa različitim nacionalnim grupacijama i manjinama, je li tada bilo više demokratije nego danas? Je bila bolja demokratska atmosfera u parlamentu? Jako, moram da uporedim na početku tog perioda Jugoslavije sigurno bilo, ali imamo posle i ubistva, jel i Puniša Račića i ubistva u parlamentu, tako da ne možemo da kažemo. Kad imate ubistvo u parlamentu, ne postoji ovaj izbori. Ja sam se ograničio samo na ove izbore za Ustavotvornu skupštinu. Ali jeste jedan od najgorih trenutaka u poslednjih 30 godina, sigurno čak i u vreme vladavine Slobodana Miloševića imali smo ne mogu da kažem više demokratije, ali je bio malo drugačiji taj parlament. Mi imamo dva perioda za koje bi ja rekao, barem ajde od pada komunizma kod nas, gde smo videli viši nivo parlamentarizma od prosečnog u Srbiji. To u vreme kada je Peđa Marković bio predsednik Skupštine, on je 2,5-3 godine i odmah nakon dolaska SNS na vlast, kada je Nebojša Stefanović bio predsednik Skupštine, kada su oni pokušali da pokažu svetu da su oni demokratičniji od demokratske stranke, 2013-2014. Nakon 2014. mi imamo taj strmoglav pad i taj pad nikako da stane i stalno mislimo da ne može gore i onda dođe ovo. Ovo jeste u vlasti SNS-a sigurno najgori period. Evo, Jugoslav je pitao za parlament, a ja moram da vas pitam za Miloševićeve metode kad su protesti u pitanju. On ti organizuje kontramiting na dan kad imaš građanski studentski protest. I ti znaš ko stoji preko puta tebe kao građani. Ali nisu bili jedni, to je bio jedan veliki kontramiting. 96. smo se sreli na ulici i bilo je apsolutno. Krenuli su sa Ušće, da, ja se dobro sjećam. I ti si licem ulice snimal, znaš ko ti je preko puta je pristalica, nekoga protiv koga si ti. Sada ti ne znaš da li je preko puta tebe čovjek koji stvarno žuri u vrtić, neko koji ima bolestnu tetku ili neko koji je u spotu.
vladajuće stranke ili je pak na čelu nekog javnog preduzeća i učinit će sve što treba da učini da bi opravdao verovatno privilegije koje ima. To je bitna razlika. Ja mogu, ako ja razumem vas šta vi kažete, ja mogu da se složim da su metode vladanja, pa i upravljanja protestima, Vučićeve, daleko naprednije od Miloševićevih. U tom smislu. I u smislu vladanja društvom, upravljanja društvom, u smislu uništavanja opozicije, u smislu kontrole medija. To je sve neupravljanje. Mi imamo taj veoma negativan pogled, to jest gledamo Miloševića kao jedno iskonsko zlo zbog toga što, barem već većina ljudi, i zbog tih ratova i svih tragedija i ekonomskog kolapsa koje je postojao. I to su potpuno drugačiji konteksti. Ovo je mirnodopski kontekst u vreme kada ekonomija rapidno napreduje u celom svetu. Od 2011-2012. imamo i rast ekonomije u celom svetu, znači nakon što je kriza prošla. I Srbija je se ukačila u taj voz. I to je potpuno drugačiji kontekst. Ali u smislu represije nad opozicijom, u smislu kontrole medija, u smislu upravljanja protestima, u smislu žrtvovanja svojih ljudi, to jest upotrebe svojih ljudi koji mu služe na svaki mig da izvršavaju njegove naredbe po dubini, to je, ja mislim, neuporedivo sa Miloševićem i zbog toga mi imamo apsolutnu kontrolu SNS-a, apsolutnu kontrolu vlasti SNS-a od 2016. godine i vertikalno i horizontalno. Znači, nacionalna vlast, regionalna, lokalna i horizontalno izvršena zakonodavna i sudska. Milošević to nikad nije imao. Ni u jednom trenutku to Milošević nije imao. Da, nikada nije imao sve opštine u Srbiji. Nikada. Evo sada SNS... Da kažemo sve, mislim 92%+. Imate one manjinske gde su sada... gde su manjine u vlasti. Da računamo njih. Na to sam mislio. Samo budem predstavljeno. Dobro, ali neke su manjine u koaliciji sa vlašćom. Sve. Tako da... Manje više sve. Današnji povod zapravo okupljanja opozicionih poslanika u Novom Sadu jeste slučaj Ilije Krstića. To će biti moje posljednje pitanje. Ja ću vas prepustiti kolegama ako oni imaju još imena da umica. Što se dešava? Čovjek ima 74 godine. Policajci koji su ga pretukli, trojica su gledali, poznati su po svojoj brutalnosti od ranije. Ministar policije Ivica Dačić je javio da je on 3 puta pregledan i da nema povrede, da bi se ispostavilo da je čovjek prošao kroz dosta tešku operaciju. Njegov advokat je jutro zamolio da se ne daju paušalne ocene po medijima i da njega trenutno kao oštećenog saslušavaju, da će istražnog postupka ipak biti. Šta mislite da može biti rasplet ovog slučaja? Ja imam veliko nepoverenje prema našim institucijama koje su pod upravom SNS-a i onda ja iz tog, to mi je polazište. Mi jesmo imali hapšenja, koliko, 13 ljudi za tragedije. I ja mislim da je to između ostalog posledica i hapšenje ministra jednog po prvi put, što je, mislim da jeste posledica pritiska. Ja verujem da ako društvo napravi pritisak vezano za ovaj slučaj, to je slučaj policijske brutalnosti, koji možda se nadoveže neke druge politike brutalnosti o kojima smo pričali, ja verujem da bi to moglo da ishoduje, da budu kažnjeni barem neki počinioci, ako ne i svi u tom slučaju, ili da budu procesuirani, bar javno, da znamo da su procesuirani. Ali kakav će finalni ishod, ja sam u smislu kakve bi presude bile u tom slučaju, kao što mislim i za presude u slučaju pada nastrešnice, ja sam skeptičan uvek po tom pitanju na koji način, da li će ta pravda biti dovoljna u odnosu na štetu ili tragediju. Jesu li to onda te male pobede ili samo ustupci vlasti? Jer ako je priveden ministar pa je pušten, pa zapravo sud je odbio tužbu u slučaju bivšeg ministra Gorana Vesića. Mi smo imali i opšti utisak da vlast počinje da čini ustupke i da su to male pobede upornih građana i narodnih poslanika. Ja mislim da jesu. Ja mislim da jesu. Ja mislim da jesu. Mislim, mi moramo samo da vidimo kontekst u kom živimo. Da živimo u demokratiji, u demokratskom društvu, naša očekivanja bi bila vezana za kraj tih postupaka. Mi sad imamo manje očekivanja od njih. I mi samim tim što su oni počeli da procesuiraju svoje ljude, to je jedna vrsta pobede. A naravno, u smislu pravde, kažem, kad se vratimo na neki metafizički nivo pravde, to možda i neće biti pobeda na kraju. Da, evo kad smo kod očekivanja, koja su vaša očekivanja oko formiranja novog REM-a? Ne, ali ja zaista mislim da je kontrola medija osnovno Vučićevo poluga vlasti. Da.
I on to nikad neće pustiti. To je nešto što ja mislim da neće pustiti dok ne bude pao sa vlasti. I ja bih zaista bio, ne znam koju reč da koristim za količinu tog mog iznenađenja kada bi on pustio da u REM-u postoji neka vrsta kontrole, njegove kontrole medija, je li, ako tako mogu se, tako da zaista. Kad smo već kod medija, evo za kraj, morat ćemo, ja mislim da gosta oslobodimo zbog njegovih obaveza. Kad smo već kod medija i kod REM-a, ne znam, ste imali priliku da vidite barem delove neke intervjua koje je predsjednik dao za BBC Hard Talk, Stevenu Sakuru. Neke njegove intervjue sam gledao, da, za inostrane. Da, zanimljivo je, zanimljivo je da bez problema daje intervjue za Hard Talk emisije velikih televizija svetskih. Evo, prošle godine je dao Kristijani Amanpour, onoj Kristijani koja je bila omržena osoba pred bombardovanjem, uoči bombardovanja 99. I nakon toga i očigledno se snalazi u tim intervjuom. Doduše, tu se radi uglavnom o geopolitici, o spoljnoj politici, mnogo manje o domaćim problemama. Kako vidite tu taj odnos prema domaćim Hard Talk projektima predsjednika? Uzgred budi rečeno, da budemo pošteni, isti odnos ili sličan ima i Boris Tadić. Ja sećam, ja sam samo jedan intervju svojevremeno sa njim uradio. Narednih 7 godina više nije pristajao. Pošto nije bio još prijatan ovaj intervju, a zapravo ni jedan Hard Talk intervju nije prijatan. Da, on dobro daje intervjue. I to je, ja mislim da bi se on dobro snalazio i u Hard Talk intervjuima u Srbiji. Ja mislim da to nije razlog zašto on izbjegava Hard Talk intervjue u Srbiji. Ja mislim da njegov tu problem, to je ta želja da ima apsolutnu kontrolu narativa kad god se pojavi. On ne sme da pokaže pred svojima. Pričam sada o nekom Hard Talk intervju na televiziji s nacionalnom frekvencijom. Aj tako da se izrazimo. Znači da se tu, znači neka pozornica koju će da gleda veliki broj ljudi, od toga značajan broj njegovih glasača, u kojoj on može da prokliza. On to sebi ne sme da dozvoli ni u jednom trenutku. A to je Hard Talk intervju. Nije Hard Talk intervju ako on unapred setuje je li pitanje, je li zna otprilike teme koje mogu da budu, koje će mu se dati. Tako da, ja mislim da je to. On jeste, on uvek je bio dobar u političkim debatama i emisijama i dok je bio opozicija i kao vlast. I ja ne mislim da on ima manje kvaliteta u tom smislu to da izdrži. Ja mislim da je njegov problem što on ne dozvoljava ni malo proklizavanje i malo slabost u javnosti. I to isto mislim i za debate. Ljudi ga stalno prozivaju da on izbjegava debate. Ja ne mislim da je on je među najboljim debaterima na srpskoj političkoj sceni. To nije sporno. Samo što je problem, kad bi se on pojavio sa nekim, sa bilo kojim političarom, opozicijnim političarom naravno, to bi izjednačilo njega i tog opozicijnog politika. I to se stalno meri. Da li je dovoljno važan sagovornik preko puta? I to važi za političare generalno, što znam iz iskustva ljudi koji rade takve. Ali nije nama neophodno da nam, mislim, mi možemo proživjeti kao mediji i bez intervjua predsjednika. Nama je na dnevnoj bazi veoma važno da respekt prema mediju pokazuju time što dolaze i ministri, i državni sekretari, i direktori javnih preduzeća. Dakle, svi oni koji kreiraju naš društveni, ekonomski, politički i svaki mogući drugi ambijent. Doduše, Insider priprema jedan veliki dokumentarni projekat povodom 20-godišnjice, evo da iskoristim priliku da to pomenemo, jedan sken, da tako kažem, svega onoga o čemu je izveštavao u prethodnih 20 godina, da vidimo kakav je epilog svega toga. Za to je predsjednik dobio poziv. Pa evo, bit će to možda prva prilika da dođe i da govori, da razgovara sa novinarima Insajdera koji su tu od početka, još od pre 20 godina. Zanimljivo. Hvala vam što ste odvojili vreme. Prošli smo kroz jednu mnogo tešku nedelju i hvala vam što ste izdržali sve ovo. Nadam se da će sledeća biti jednostavnija, bar za praćenje. Hvala vam što ste bili u ovoj dimenziji dana.